Dobro veče, ljudi, dobro veče. Evo je ovaj bengalac. Jutros ništa nije jeo. Sinoć nije bio, znači ceo dan nije jeo ništa. I celu noć. Samo luta, ljudi, to je nemoguće sa njim. Ali evo sad nešto da pojede. Nasekao sam ove salame, mekane. Evo mala panter cicka. Evo je panter cicka. Crno-belo. Beli lavić. Galac jedi, ništa ne jedeš dugo, ceo dan, on, znači juče je jeo, možda ne šta je znam, oko podneva, juče uveče bio, nije večera, otečao, došao, otišao, nije stigao da jede, jutros nije dolazio, danas, sad je došao i evo sad jede. Caca, bengalka je izuzetna. Lavić. Crno-bela, cijel dan ono samo na visini boravi, ništa dole, jako pametna, mudra mačka.